u toku su takmičenja sportska. Mi smo bili pre 10 dana u Vranju, to je bio međuokrug u futsalu. Muška i ženska ekipa naša prošli iz okruga, bili su prve ovde. Muška ekipa je, slobodno ću javno reći, pokradena tamo. I pokušavamo da isteramo pravdu, ali to teško ide. Ali ženska ekipa će naredne nedelje, to su 10. i 11. maj, učestvovati na državnom takmičenju u futsalu, u malom futbolu. Prvog dana su dve utakmice i ako tu bude dobar rezultat, evo nas drugog dana sa sve autobusom u Paraćinu da gledamo naše devojke i njihovog mentora, profesorku Ivu Punović, i jedno čekamo to, interesovanje u školi je veliko, mene svaki dan pitaju deca idemo li, hoćemo da idemo, tako da, eto, i to je jedna lepa stvar i gleda dovoljenje.